Gospodine Vasiću, najpre čestitke. Hvala. Predivna je bila predstava, onako nasmijali ste nas i u jednom trenutku podsjetili na ona naivna vremena kada se zaista borilo za ljubav i sve snage. Najprve bih voljela da čujem vaše utiske, zaista tražilo se mesto više, to je činjenica. Baš mi drago. Ali kako je vaše viđenje ovog komada, s obzirom da ste čovjek 21. veka, živimo u ovom vremenu, i kakvi su vam utisci? Pa, znaš kako, ono što je generalno uvek tačno, to je da je pokoj narod jako voli. Baš iz tog razloga što danas toga nema i što je epoha zaboravljena i onda narod to voli. Gleda to od Jukove slave, Zone Zamfire, čak i filmove kad radite to. Mi smo i namerno hteli to da uradimo zato što je priča takva. Namerno smo stavili u epohu, da to bude 50-60 godina Italija, da se malo, malo pobegnemo od današnjice i od današnjeg vremena kad su vreme prevara i preljuba. Pa mislim da je dobra je tema, mnogi mogu da se prepoznaju, a opet, znaš, mnogi dolaze kao škola za ljubavnih i pa očekuju da će to biti učionica i učenici i profesor, to je samo tako smo nazvali u stvari. To je po originalnom tekstu Dva tucita crvenih ruža. I meni se jako dopada ovako, to je komedija zabune, ja volim da radim komedije zabune i vodvilje volim da radim, jer to je nešto što je jako dobro, ne može svako da igra definitivno, videli ste imamo dobru ekipu, jer smo birali ekipu bukvalno, Karlinić i ja smo producirali predstavu i mi smo baš ovako nešto hteli da napravimo, kad smo seli i razgovarali da nešto napravimo nešto, bilo je reći da napravimo nešto kvalitetno, a da to bude dobra komedija. Ali da nemamo jeftinih fora, nemamo viceva, nemamo prostakluka, nemamo ružnih reči, nego je da se sve svede na glumačku igru, na dobar tekst, režiju i dobru ekipu. I to smo našli, pravili smo dugo do duše. I baš onaj proces rada je bio dug. Umesto meseca i pol, mi smo oko 2-3 meseca radili predstavu i to lagano, imali smo nekih poremećaja u smislu neke koleginice su dolazile, odlazile, pa dok smo našli dobru ekipu, ali evo sad kad smo našli, kad igramo, mislim, po publici se jasno vidi da sve generacije mogu da uživaju u našoj predstavi, što je jako bitno i gde god idemo, videli ste, kao što kažete, karta je više se tražila, bukvalno je tako svuda. Sutra idemo, umesto jedan dan u Skoplju, igramo dva dana, jer je za prvi dan rasprodato mnogo, na mesec dana pre predstave i za drugo je sad rasprodato. Tako da, publika ovo voli i mi uživamo, ja uživam u epohi i u ovakvom igranju u komediji. Super, to ste pokazali, večeras si zaista se uživala. Je, hvala. Mnogo vam hvala, mi smo se već navikli na vas ovdje, skoro smo se videli da, sezonom, sada i ovdje u ovoj predstavi, tako da dobrodošli ste u svako doba. Bolje vas našli u svako doba. Hvala.